dalje. Bilo će neko nešto da kaže. I just hope we get some hot water soon. I haven't bathed in over 2 weeks. Yeah, I know. Ne kupu koja... Prasić. Prasić, već, to je to. Prava igrica za nas. Da, ovo je ono, esence. Ladno, ne može da se kupaš, brate. Još samo da su na našoj strani. Op, op. Ma niko nije video opušteno. Ništa, brate, to. To sve okej, brate. Dakle! This is my house. Tiše! Šta, to je njegova kuća? O! To je njegova gajba, a? To je njegova gajba. Otvori dobru gajbu imaš ti za diverzanta, ti ja kažem. I regret that I cannot accompany you any further. Zamret. Forej se. Helga's team has an excavation at the end of town. The entrance to the crypt is there. Good luck. Idemo do katakombi, brat. Idemo. Šta je crypt? Pa katakombi. Ulaz u kriptu, a on katakombi. A na kondu. A se u cirko lik. O, glika. Gde je, brat? Evo ga, on je ovde. Aj stavi na CTRL, brat. Trebali bi se da možete da koljete. Ali mi nemamo CTRL čučanje. Možeš da čučiš, a? Olje, nož jak. Da. Nož je dosta jako. Ali jebe keo koliko brzo bode. Da. Ovo mi je uvijek bilo zanimljivo da radim. Da, neću sad da budem full. Go full retard. Never go full retard. Just 90%. And 10% of accidental intelligence. Jo, si mogao da prođeš, a da... Nisi, a? To je ono da se jebeš, a da ti ne uđi fazom. Ovdje je kurvana. A čao, brat. Kako je, da vidim? Dobre, brat. Uf, vidi kako je. A jebeš njega, ubit ćeš. O, zoom je. Dobre, brat. A ne gore, gore. Dobre nogice ima, a? A ustani, bret. Čekaj, bret. Šta si se usro, jebote, nemaš pogledaš žensko lepo. Ra! Ba! Op! Ovo je malo, mako čisto... Zabod in hand. Ba! Desi ljepoti. Ajmo, idemo, brate. Da, ovo nije predviđeno da se stoji ovdje, mislim. Žurba. Tako da, ono. Kako uspevaš ten C da čučiš i da ti hodiš? Evo, brate, ne znaš šta ti kaže. Kome? Na maršu. Ajde, brate, na brzaka stavi na CTRL. Pa, on nije tvoj. Brate, sve tripujem da je onaj moj. Svi isti jebote. Ajde, namesti na brzaka, jebote. To je tu odmah. Ma odmah, tu je meni, ajde. Options. Idemo. I kurac, performance. Eto, controls. Move. A daj. Change engine. Evo ti ga na crouch, to. A šta je na CTRL? Shoot, ništa. Ajde, CTRL. Dobro, ne, samo ćemo da stavimo. CTRL, ne može. Ne može samo, ne vezi. Dobro. E sad na CTRL, to. Znači, to je to na CTRL. Izvijamo se zbog smetnji koje smo sami prouzrokovali namjerno. Nismo hteli. Nismo hteli, ali... Wow! Dobro, ovo su bugovi, ovo ne treba da se deša, ovi bugovi. Paranormalne aktivnosti su počele. Evo, ovo je uživancija, što volim da radim? Kako ima dobar bas ovaj. E, da, ovo baš ima dobar bas. Mogu znaći se na woofer, da bi bilo... Kak? Da, to mora da testiramo, brad. Da, brad. A šta, ili imaš tab da stisneš da vidiš šta trebaš da radiš? Nemam. Pa nisi siguran, mora da ima neko dugme, ali ne da zaboravio su to. Naravno, vi istražujte, jebi ga. Šta da vam kažem... I recite nam, iako je smo da tada... Sad mi kao treba sve da vam kažem šta da radite, onda vi kao prešli igrici. Ko je nama govorio šta da radim?
E, bilo je YouTube-a ja kad sam igrao. Kaki kurac. Real talk. Nema YouTube-a, brate. Lud. Okačit ćemo disk, brate, na Instagram. Da, original inače, disk. Ovaj, imam original disk od ove igrice. Daj da vidim koliko vas ima original disk. Kaj slikajte, molim vas. A gore iznad ima nešto. Da, ovde, a treba i ovde da bude isto. Sjeti se da sam tu ubacio bombu, kako je dobra puška ona, ne znam zašto nju ne koristim. Oooo! Bravo, kane legenda. Nikad nisam znao bacim bombu. Koji bas se čuje? Mnogo lik, brad. Snajper. Wow, a kako se cilja, brad. A šta je ono crveno, kako se cilja? Na desni, a? A brad! Moguće da, ma ubacit ću mu bombu gore, ma! Znači ono. Bacim mu dve sad. Brate, ovo ako mu nije ušlo u bulju, brate, ja ne znam. Ne, ništa, ništa, lažna uzbuna. Dobro. Sad trebao sam odmah ovdje. Wow! Evo ga ovdje doneo dozgo. Ujebati je. Ovo je laž, brate. Šta nek preživa? Spustio se dole. Pa pukao sam u bombu, brate, on se spustio dole. Evo, ovo je drugi put da preživljava bombu. Ona jedan je preživao, ono mi, brate, ono, opušteno. Ne možeš ti potrošiš helta kad skočiš tako, ono? Brate, ovde bi trebao da je opet moj. Pa da, bre, znao sam. Tako se zna, brate, don't shoot, come inside, brate. Znaš, oko puta sam ovog lika ubio, znači... Ima nešto za tebe. Samo iskulirajte ovde, znači, sve je okej. Ne morate pucati na sve. A silenced Sten submachine gun. Oh. To, silencer. Jacket, flak. Oh. Oh yeah, ovo mi je omiljeno oružje. Dobro. If the guards find you here with me, we'll both be shot. Imam još mala modifikacija kontrola, samo... Šta hoćeš? Zoom. Na desni, eto ti ga zoom. Sada ti je bio zoom. Gde, brat? Gde si bio? Mist. Eto, zoom in. Brate, na nerešeno ti je... To jest na jednako. Što sam rekao nerešeno? To. Da, ali nije to to. Ne. To nisi trebao da uradi. Nema veze. To nisi trebao da uradi. Ajde na desno. Da, to nije to bilo. A šta je to? Pa, brate, treba mi... Evo ti, treba da smo... Tri pičke materine, sad šta mi treba, kurac. Treba da smo ovo presnijemanje, brate. Ajde. Botovski je, ali nema veze, mi smo... A navikli ste na botovanje od nas, mislim, ono... Mi smo botovi se... Mi smo zajebali i Vučiće od botove, ono, gori smo i od njih, brate. Nije da su navikli, tek smo počeli, ali naviknut ćete se. Ćete se. Ćemo Žigo, to je... Wow! Ne mogu da. Što je to? Zoro, zbog jebenih tehničkih problema, meni treba jebati mater. Zoom in ti je, mouse jedan. Šta si Vukane uradio? Zoom in. Žigat. Ono, čekaj. To sam vidio. Ja da kojiš toga gledaš, brate. Pa jebo te! To je to, ne? De, a de ovde jebeni zoom? Za ovu epizodu je to to, dosta smo ga, brate, menjali. A stvarno nema smisla, brate. Znači, ono... Onemogućio sam sebi pucanje, brate, ono... Nije nego si promenio, wow, kako da ja... A to može se pregreje? A, mislim da da, ovo može. Zato što imam prigušivač i onda... Ovo, ovde sad treba po krovima da se ide, ono...
To se baš greje, bre. To se dobro greje, baš. A dobro, uspio si čučan da staviš na CTRL i to je ono, da. Kudos. Like jedan za čučan na CTRL. Da, jedan like za čučan. Jedan čučan, jedan like. O, to su da. Pet lajkova. To su pet lajkova, brate. Pošteno, jel da? Pa, opa. Silencer Štoljpić. I Štoljpi Silencer. Sve ima, dobro. Like još samo, brate, da pokupiš negde hodanje. Ne, ne znam, ovde, uf, ovde sam mrzio, ovde idem. A možda čučneš da te ne čuje. Dos, Dos Santos! O, mopar, brate, nisi pustio da završe ljudi. Možda su imali nešto da kažu. Pa rekli su da su njihovi ljudi, brate, ostali zarobljeni sa monstrovima, onim, u katakombama. Aha, a zašto mi idemo, brate, u te monstrume, a? Pa, brate, zato što im treba jebati matera, nema ko drugi, nego moramo mi. Zašto oni su u katakombama, mi smo ovde i to je to, brate? A, jeste, ali će oni da izađu, brate. Razumeš, a mi ćemo i dalje budemo ovde. Zašto ne izađu? Pa, brate, ovi Amerikanci pokušavaju, to jest Nemci pokušavaju da ih izbace napolje, razumeš, da oni izađu. I da onda prave sranje po svetu, razumiješ? A, ono, standardno, brate, da se gospodare svetom i to. U, jebe opa, ti majicu. Opa, opa, ola, šije lik, brate. Dobar rate of fire ima, brate. I dobar accuracy. E, kada kuros. Smo već kod damage-a. Čekaj, ti si tamo bio na dobrom putu, gde si sad otišao? Ne, brat. Nis bio na dobro. Nešto sam zaboravio da uradim. Ja mislim da si... Da, wow. To sam uradio, brat. Wow. Ima nešto... Nešto sam uvijek zapinjao. Se brzo setio, dobro, ajmo. Eto ga... Tu. Ali ništa ne vodi. Ima tamo, ima tamo, od... Palo nešto s neba, brate. Je dobro. Inače, brate, grafiku smo stavili na najbolje, ono, znači... Znači, nema bolje od ovoga, znači, ono... Znači... 4K Ultra 4 podešavanja. Kare, brate. Inače, igramo na dva monitora, ali snimak... Ako nemate dva, onda će vam se vidjeti samo na jednom. No, ne, nemate sreće, mislim. Ono, ovo mora da se vidi na dva monitora. Na jednom monitoru, brate, je moja faca, koju znam da svi obožavate. A na drugom monitoru, ovo što radim, a, srbi me grava. Srbega ruka. Srbe me ruka. A nikad ne znam šta da kažem, brate. A? Nikad ne znam šta da izmislim, brate. Šta je to lava, brate? Aaaa. A gde ideš ti, brate? Te ovo, izgubio si, priznaj da si izgubio. Da, izgubio si. To, brate, ko prizna... Ola mu se dodaje, a brate, stvarno si izgubio, ne znam kako sam... On je zajebancija, ljudi. Znači... Ako se ja izgubio... Vuki koji je inače profesionalac... U Wolfenstein. Da, ne znam kako sam uspeo. Debre, ja ne da ne znam gde si, je. Da. Koliko si se izvrteo, ja ne znam sad. Jedno ko gore neko bio, a? A? Bio neko gore protiču. Nima pojma. Pa ako jeste, to je dobar znak. Ideš tamo gde su ljudi, brate. A čekaj, brate, kako sam uspeo... ...ovo da uradim što sam sad uradio, brate. Šta si uradio? Eto ga. Wow. Brate, znači ti sve vreme ideš i sad jednom kao... Da, ali ja sam tu znao da trebam da idem, razumeš, samo nešto neće, brate. Ovdje je precizan taj. Dobro, dobro. Sad je. Ja, sranj, izgleda ne trebaš ni tu da ideš. Dobro. Sranje, ovo je samo ono.
storija jedna šugava. I dalje ne znamo gde treba da idemo. Fuck. Koji je ovo gaming, brate? Pravi smo prasići, brate. Ne, brate, Priče nešto, budu... A, i tako ja odem, ne možete, a verujete. Kako si jebe na ovo, možda da tu je nešto novo, a? Pičku matreba, nije isto. Kad bi mogo iz ptiče perspektive da sviš gde si? Gde si bio? Šta reče? Ne mogu si. Čekaj, gore, ode gore, tu si bio. To mi je poznato. Ma ja znam gde sam bio, brate, nego ne znam zašto sam opet tu, brate. Vidiš? Znaš, ja sam otišao ovde. Kenja mi se, to je problem, brate. Nemoj se izlačiš sad. Ne, to je stvarno problem. Ma ne, bre, Nikola... Tu, a? Ne, tu je oko. Ne. Što ti, brate, ne razumem? Šta će ona tu? Jebeš i mater, ništa mi nema, ovo se nikad nije desilo u životu, gleda, ne znam gde trebam djeti, pa ne, ozbiljno. Ko igra opet što je najbolje, a tu ću pokinam. Cari, ja, brate, de? Ne znam gde trebam djeti, pa ne. Gde? E, tu, brate. Tu, mater. Nije, ali ne možeš se otvore, brate. Znači, brate, nevjerovatno je. Do jaja. Ovo će vam bude najbolja epizoda. Što je najčešća epizoda, sve, a ne? Čekaj, tu. Ne može. A šutni jeboga ja. Šta da otvaraš na kvaku? Sam bio, vrat. Ovde sam bio. Vrate, svuda si bio, vrtiš se u krvu. Ne, to ti priča, razvoj, ne. Au, bre, čovječ. Nema gde više, brad, to je to. I ne mogu ovde da odem, ali tu sam već bio. Jez! Šta si rekao? Pa ovde jedino mogu da odem, ali tu sam već bio. Eto ga, dole, brad. Pa dole kod onih likova, brad. Zumeš, i onda sam opet na isto mesto, brad. Aha. Pa nije, brad, ne možeš da se odem. Aha. Dobro, nije, može. Ali to je isti kurac, brate, opet se vraćamo onda više. Ne znam, brate, možda ima više tih mustića. Pa nije, to je jedan mustić. Sva vrata desna koja nisi mogu da otvoriš. S one strane, a nije, nisi otvorio. Uopšte ne... Znači, ono... Mislim da prekidamo... Znači, nemoguće... Emisiju, vidimo se u sledeću. Šta je ovo? Dobro, ništa, ništa to se nije desilo. Nešto sam stisnuo konzolu. Pa, brate, uopšte nema smisla, baš se dešava. Da probam ja da vidim, ne, ovo je riba. Ne, čekaj. Ovo jebeni užas, brate, stani. Čekaj, znači, tamo gde si se popeo, gde si se popeo? Ti trebaš to da nađeš izlazak iz tog jebenog grada, brate, smrtljivom, onom gomijom, pičkom materijom. Ti trebaš da ješ ka groblju nekom. Gde je onaj, brate, gde se popneš uz onu cev? Uz... Wow, kurac, pa ne mogu sad da seti. Uz onaj cilindar, kak zove? Rekli što ako mi je nezgodno ovako, daj, daj. Šta bi dao da krene neko da me gruva, brate? Čekaj, brate. Čekaj, brate, stani. Samo moram prvo da ide trend, idemo uopšte, pa ćemo onda, brate. Početka. Evo, iz početka opet. Ne, ček, nije. Gotovo. Ček. Ček, ti gore si se čuo, brate, ček. Ovdje smo izašli. Stavi sluške, bolje, brate, bolje se čuje. Nego kad ih nemaš. Ovdje, brate. Pa smo ovdje nismo mogli da idemo, pa smo onda morali ovdje, brate. Nemo šuči, brate. Dobro. Tu smo onda morali da idemo. Fak, a gde god odeš, brate, imaš tri ribe. Onda smo došli kod ove ribe, tako. Pa ovde nismo mogli. Znači, gde god da kreneš, imaš tri puta, brate. Pa to je problem, brate. Tri puta tri je, brate, mnogo. Ovde smo grunili ovu dvojicu.
Da bi dao da krene neko da nas gruva sad, brate, od nikud. E, toga je ta ideja. Ajde, tu je nešto. Imam neki osjećaj da je... E, tu, taj. Imam osjećaj da je... Ne mogu se otvore, kad se popneš tako gore... E! A nemaš, nije to. Razumeš. Aj, pom se, znači... Či, imam osjećaj... Ovdje si ide gore. Moraš gore da se pop... Tu, znači... Ma, ovdje je sigurno, ja znam da jeste ovdje. E, odatle sada... Sada da li tu odmah desno? Što nešto propuštam, brate. E, si ušao u te dve? Ta dva prozora, ta jedan. A tamo je drugi prozor, to je drugi prozor, brate. Ideš odavde, brate. Imaš samo van ovde da uđeš. E, samo tu, a? Da, to je to, nemaš šta više. Vatno, brate, nikad mi se ono nije desilo, žao prelazi iz prve, brate, cijeli ljubica. Nikad me nisu ni ubili, brate. Odavde su me gruvala dvojica likova. Čekaj, tu si dole bio, nemoj se vraćati. Brate, ajde, ovde sam bio, ali ne možeš se ovde ništa, brate. Znači, cijepu, došli se tu za džabe. Da, brate, ne... E, čekaj, vamo u cijep, da. Idi još malo, naprijed. Gde sam desno nešto? Nisam. E, počinjem da vidim zmajeve iz katakombe. Čekaj, ceo taj deo ništa, brate, samo se vratiš nazad na kraju. Ceo deo nema ništa, da, vrati se nazad na kraju. Nema gde da se ide, brate. Možda mora nešto da se uradi, da... Taj deo nije. Ček, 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 brate, ovaj deo... Ovaj deo mi je čudan, brate. Znam da mi je ovo bio bitan deo uvek, kad sam igrao. Ovo ti je bilo bitno? Da. Znam da je ovo bio bitan deo. Zašto? Ovde se vraćam nazad jedna ova vrata, tako? Čekaj, tu? I šta? Ovo su puške, jo? E! Tu da preskočiš! Ne, može. To me vraća na početak sve jedno. Ima... A tu? Ovde? To su oni likovi, što ništa. Ovo su ide dalje likovi, brate, tako. Imam tu svašta. Jeste, ovde ima one vrata na kraju tamo. Še izlazi kroz njih. Eto ga! A te, sam ja bi izašao ovde. To je to, aj pići dalje, pići dalje, pići dalje, aj. Završi, brate. Vuk je sad u šoku, otkrive, brate. Ajmo, idemo, nastavljamo. Neću, brate, da igram. Nastavljam? Neću da nastavim, brate. Ajde, ajde, što nećeš? Ti normalno, brate. Ajde, igraj, brate, još malo. What the fuck is this, brate? Ajde, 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 verujem. Što? Bio sam ovde, brate. Ajde, pa kako, pa levo, brate. Eto ga, groblje. Pa tako lepo što sam bio ovde, brate. Nisi, nisi, brate. Mamiću ti jebem u pičku, dođi još! Sada skali bes. Dođi još govno. Nakon što iznajmiš kuru za kres. To je to, prasti gaming u kući. Či jebeni, smrdljivi... Znam da niste navikli na ovo. Pičku materinu, brate, gaming. Gde mi je ovo sranje, nije mi ne srednji klik. Slomit ću miša, brate. Smrš, mamu ti jebem. Ne treba bude na desni, brate. Zoom. Jok, ja trebam da budem na desni. Šta ti je na srednji? Pa na srednji klik. Pa brate. Pa ja ne znam koja je ideja, brate, imao kada je pravi igricu, ono... Kako se popizdeo sad, znači, brate, tačno, ja ne znam, brate... Ali uspeli smo. Opo, ovo, šta kaš te? Ovo je mentalitet, brate, ovo je... Ovo nije mentalitet, ovo je, brate, jebem ti mamu pičku, ono. Ovo je, brate, tenasit. Aj, brate. O se, Zagreb, 10 met kiće. Daj, čoč. Motherfucker, šta je bilo? Što? To, brate. Vidimo se u sledećoj epizodi. Ne može ovako, brate. Obećavamo da ćemo bolji biti. Brate, ovo, znači, ne može ovako. Pratite nas na Facebooku, Twitteru, Instagramu, pružite nam podršku, što smo uspeli da se izbavimo. Neću da pričam, brate, s vama. Znači, ti sam se, brate.
Ovo je Vukijeva igrica, on je ovo shvatio malo lično. Like, comment, share, subscribe.